Ako se čovek bar u nečemu približio Bogu i prirodi, onda je to stvaranje muzike. Ona govori univerzalnim jezikom koji razumeju svi i svugde. Meni su najdraži muzičari ulični svirači. Oni daruju muziku i emociju svakome koje želi. Oni su duša i ukras svakog grada. I zato neka ovaj muzički putopis bude u njihovu čast. U Srbiji stranac možete biti samo kada prvi put dolazite, ali čim upoznate ljude, vrlo brzo postajete domaći i osjetite da ste dobili još jedno mesto koje možete zvati domom. Beograd. Spoj prošlosti i budućnosti. U njemu se mogu čuti jezici sa svih strana sveta, probati najrazličitiji ukusi, može se igrati kolo i slušati džez. Ovaj grad je gospodin, ponekad fini mangup, ali je uvek dobar domaćin. A ono što ga čini još šarmantnijim jesu ulični svirači, koji naglašavaju njegovu životnost. Šetajući Knez Mihajlovom ulicom, nailazim na prizor koji kao da je istrgnut iz neke knjige dečijih bajki. Pred mojim očima se pojavila prava pravcata vila. Kao san na javi. Anđelski glas, harfa i nežna tanana devojka. I drugi ljudi su takođe fascinirani njenom pojavom i tonovima koji kao da nisu sa ovog sveta. Дремлет на стене моей в кружевную тень. Завтра у меня под ней друг выросла. Upoznajem se sa Svetlanom koja je nedavno došla u Srbiju. Ona ne zna srpski, a ja ni da beknem ruski. Klimam glavom kao da je razumem. Ona odgovara osmehom, a nemamo pojma šta pričamo. Ipak, kad smo se dotakli muzike, na neki neobjašnjiv način uspevamo da razgovaramo. Svetlana, otkud ti baš u Beogradu? Pre godinu dana osjetila sam da sam spremna za promene. Sve što imam u Sankt Peterburgu je predivno, ali imala sam osjećaj nekog plafona koji ne mogu da prevaziđem i htjela sam da stavim sebe van komfortne zone, da promenim sve i da započnem život u novoj zemlji. I pre svega me je privukla Srbija. 3 meseca pre preseljenja doputovala sam ovde prvi put za vreme odmora i odmah sam zavolela ovu zemlju. Naravno da nisu bile tako duboke emocije koje imam sada, ali jednostavno sve mi se svidelo. Kako izgleda jedan tvoj dan u Beogradu? Najčešće ujutru idem u centar na posao, trenutno ovde radim kao fotograf. Kada ostajem ujutru kod kuće, idem u pekaru po moj omiljeni doručak. Imate predivna peciva, zaljubljena sam u njih. Šta je ono što ti se najviše sviđa u Beogradu i Srbiji uopšte? Pre svega ljudi, naravno. Ja se ovde osjećam opušteno. Osjećam mir u duši i sigurnost. I čini mi se da nigde na svetu se ne bih osjećala tako. Ja sam za to veoma zahvalna Srbiji. Šta je tvoja najveća ljubav? Pozorište, muzika, fotografija, gluma? Trenutno sam pre svega fotograf i naučila sam da živim od tog posla, ali pored toga od najranijeg detinjstva bavim se muzikom. 7 godina pevam na sceni, a takođe se bavim i pisanjem. Napisala sam nekoliko romana, a pišem i poeziju. Pored toga vodim svoj blog, pa i na taj način zadovoljavam potrebu za samoizražavanjem. Kako ljudi reaguju na tebe dok sviraš na ulici? Da li možeš da podeliš sa nama neku anegdotu?
Uvek lepo reaguju. Imam veliko iskustvo sviranja na ulici. 2012. godine zajedno sa drugaricom sam proputovala puno evropskih zemalja i uvek je lepa reakcija. Zaista se ne sećam ni jednog negativnog slučaja. Mogu da kažem da su bili neverovatni susreti sa nekim ljudima koji su znali mrtve jezike. Često sam svirala drevnu muziku i pevala na jeziku na kojem niko više ne razgovara. Na primer, oksitanski jezik. I dešavalo se da prolaze ljudi i prepoznaju taj jezik i kažu: "O, pa vi pevate na tom jeziku, baš lepo." Da li se razliku osjećaj dok sviraš i pevaš na ulici od onoga u pozorištu? Da, to je različit osjećaj i kao umetnici veoma mi je drago da imam tako raznoliko iskustvo nastupanja. Naravno da sam morala da prevaziđem razne barijere kada sam na početku nastupala na ulici, ali vredelo je toga. Kako to da si odabrala baš harfu? Ljubav se bukvalno desila na prvi pogled. Do tada nikad nisam bila u kontaktu sa tim instrumentom, ali odmah sam je naručila i nisam zažalila. Nekada pričam da sam imala osjećaj da sam se rodila sa nedostatkom važnog dela sebe i kasnije sam taj deo pronašla baš u harfi. Ona je bila taj nedostajući deo. Kažu da je teško svirati harfu, da je to jedan od najsloženijih instrumenta. Da li bi mogla da nam pokažeš kako se svira? Uvek naglašavam da ja nisam harfistkinja i da je to samo instrument koji prati moj glas. Ja ne umem da sviram komplikovane melodije na harfi, ali ona je prosto moj omiljeni pratilac. Da mogu da se iskažem. U suštini moram da kažem da je harfa toliko lep instrument da ne morate da budete muzičar i da imate iskustvo u sviranju instrumenta. Dovoljno je preći prstima preko žica i bit će divan zvuk. Koliko ima žica? How many? Hajmo da izborimo. 1, 2, 3, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. Aha. Like? I don't have... One. Ну, можешь попробовать. Вот такими легкими шипками поиграть. To je kao akord. Can I try? Да. Oh, sorry. It's okay. Ага. Но вообще, я уже говорила, что красиво будет, даже если вот так провести по струнам. Da. And you play by... sviraš sa jagodicama? Da. But this? Okay. Okay. Sa više prstiju se svira u isto vreme, da. Can you try? Okay. Sviram po osjećaju u principu. Все равно красиво. Predivno. Да. Kako se štimuje? Есть такой специальный инструмент, но, честно говоря, я его потеряла. Не могу купить новый пока. Не могу найти его. Нет. Pa kako naštimuješ? Есть такой инструмент пассатижи. Da. Я не знаю, как это на сербском. Просто я зажимаю, соответственно, или с помощью Uzmeš кого-то. Да. Kao majstor, ono. I znači samo okrećeš ovo i onda zatežeš žicu kao kod gitare u principu. Da. Sve mi jasno, da. I da li to na uho, na osjećaj ili imaš neki instrument za merenje? В основном на слух, да. Na sluh? A zašto ovo služi, molim te, reci mi? Ovo, šta je to? To se ne dira. Я их иногда использую. Это называется леверсы или рычажки. Они поднимают и опускают тон. То есть на полтона выше, ниже можно сделать. Da. Ovo je ovde, sa druge strane, to je rezonanska kutija i tu se stvara zvuk. Tako? Da, jasno. I ti čuvaš tu pare, je li tako? Svetlana, hvala ti puno na razgovoru. Hvala vama. I što si mi objasnila, možda jednog dana naučim i harfu da sviram. Hvala ti puno. Hvala. Буду поливать цветы, думать о своей судьбе. Буду до ночной звезды лодку мастерить. Bogati za lepo poznanstvo i interesantnu priču, krećem dalje na put. Pustolovina u kojoj tražim neobične ulične svirače vodi me u grad koji leži na ušću reke Ravanice u Veliku Moravu, Ćupriju. Dok šetam ulicama, razmišljam kako je život u malom gradu zahvalniji od onoga u velikom, gde je glavni zvuk buka u saobraćaju. Ovde ipak možeš da čuješ sebe, svoje misli, svoj dah. I ne samo to. U velikom parku blizu reke čujem zvuk instrumenta koji mi je veoma drag. U jesenjem ambijentu saksofon svira veselu melodiju.
nepretenciozno, a opet očaravajuće. Vidim devojku koja izgleda kao glumica iz rock mjuzikla koji sam davno gledao u Londonu. Imam čast da upoznam Katarinu, talentovanu saksofonistkinju. Otkud umetnost, otkud muzika i otkud saksofon? Pretpostavljam da su roditelji videli u meni takvu vrstu kreativnosti, umetnosti, muzici. Završila sam osnovnu muzičku školu za trubu, a kasnije i za saksofon. Trenirala sam ples dosta dugo, aktivno 10 godina hip-hopa. Da je saksofon čovek, kakav bi to čovek bio? Opiši mi tu ličnost. Pa ne znam, baš imam neku energiju koju šalje, da bi to verovatno bila muška osoba koja je tu, uvek onako pozorna, kad treba uvek je sigurna, uvek mogu da se uzdam uz nju. Bilo kakvih problema da se dese, uvek je tu i uvek će da nastavi dalje, nikad neće da me napusti. Ambicioznu, kreativnu, takvu mi neku emociju šalje. Znači smatraš da je to muška više? Nekako više doživljavam kao da je muška, ali isto tako smatram da ima i onu lepu žensku stranu, ali nekako zvuk mi je moćan, onako više muževniji. A koji bi to instrument više bio onako ženski, da kažem? Ako je saksofon muški, da li ima neki koji ti pada na pamet? Dobro, sad ovo može da zvuči kao predrasuda, pošto je to već onako u narodu tako, ali nekako mi flauta više ode ženstveniju energiju od saksofona, ali isto tako ne smatram da je flauta instrument koji treba da svira ženska osoba. Smatram da je muzika spektar i onda najbolje energije koja se prepoznaje kod instrumenta. Bez obzira, recimo harfa. Mislim da je bitno da se prepozna prva energija koja se ima u sebi da bi se moglo ustanoviti koji je instrument adekvatan. Tokom sviranja itekako osjećam emocije, isto tako koliko i radosti, toliko i tuge, ali opet toliko puta mi se desilo da u toku sviranja, vežbanja, ja plačem zajedno sa kompozicijom jer sam je na takav način doživela. Isto tako dođe mi da se smejem, imala sam nastupe da se nasmejem i onda budem sprečena da sviram, recimo zalepijem mi se gornje usna za zube i onda posle nije baš najbolje prošlo. Specifičan instrument, recimo ako pijanista plače, to ipak ne smeta dirkama da obavljaju svoj posao, a ti ipak ne možeš na tako, da? Jeste, mnogo je nezgodno i čuje se razlika u zvuku, svakako intonacije recimo padne ako neko plače, u zavisnosti od načina na koji se osoba rasplače i to sve. Da li se i koliko razlikuje sviranje na ulici, recimo na koncertu? Pa kako ne, uvek. Ja mislim da je okolina jako bitna za način izvođenja. Isto tako drugačiji je i doživljaj, mislim kad se nalazimo u parku i sviramo, opuštenije je, nemamo nikakav pritisak, ali opet kad se skupi dosta ljudi u sali, napuni se sala i onda se izađe na koncert, to je već neki način tenzije, onda opet ima se trema, pa onda neću nešto pogrešiti, a ovako ovo je već opuštenije, lagodnije. Koji su tvoji planovi za muzičku karijeru? Voljela bih da nastavim dalje muzičko obrazovanje. Nadam se da ću imati tu sreću. Meni je želja da sviram u orkestrima, simfonijskim orkestrima. Ne samo hobi, već nešto čemu težim i cilj. Želim ti sreću o tome. Hvala puno. Pada mi na pamet ideja. Zašto odmah na licu mesta ne napravimo takmičenje uličnih svirača? Čisto da odmerimo ko je bolji. Ti si taj tvoj instrument učila godinama da sviraš. A ja sam, na primjer, ovaj fantastičan instrument kupio pre 2 dana i naučio realno bolje nego ti svoj saksofon. A zvuči potpuno isto. A da ti to dokažem, sad ću da stanem tamo i da napravim jedno takmičenje uličnih svirača i vidjet ćeš da ću ja više i slušalaca i više para da zaradim. Prihvataš izazov? Prihvatam. Realno nema mnogo šansi. Prvo, ona je profesionalni muzičar, drugo, mlađa je, lepša je. Znači, šta mi preostaje? Jedino što mogu da uradim jeste da budem ekstravagantan, da ne kažem ćapnut. Jedino tako mogu da privučem ljude. Tako da... To je to. Sad ćemo da vidimo. Ne mogu da verujem. Meni niko ne prilazi, a njoj svako malo prolaznici odaju priznanje. Rečima, a bogami i novcem.
Ne znam, ne razumem, mislim, ne razumem ljude, majke mi, ono. Šta? Dobro. Vidjet ćeš ti za 10 godina kad naučim. U ovoj uličnoj muzičkoj bitci Katarina je bila mnogo uspešnija, ali nije mi žao, nije sramota izgubiti od pametnijeg i talentovanijeg. Katarina mi daje deo zarade, kaže da kupim sebi bombone i da ne plačem. Na kraju, mirimo se i zajedno improvizujemo temu iz poznatog filma. Bravo. Ovo je bilo super. Obilazimo grad i odlazimo do škole gde je Katarina napravila prve muzičke korake. Postajem svedok kako saksofon može biti svestran instrument koji vešto pliva u raznim muzičkim žanrovima. Klavir i saksofon razgovaraju kao dva stara dobra druga koji se nisu videli neko vreme. U njihovim glasovima ima nostalgije, ali i vere da najbolje tek dolazi. Odlazim iz ćuprije srećan i pun energije. Dok u glavi i dalje čujem razigrane note, razmišljam kako u svakom mestu možemo pronaći ljude, prave bisere. Samo treba prepoznati njihov sjaj. Potragu za uličnim sviračima nastavljamo u Beogradu, u bloku 45. Blizu kafića i dečjeg igrališta, neobičan prizor mi privlači pažnju. Čovek svira gitaru, a pored njega mirno leži njegov pas. Muzika je predivna, umirujuća. Imam osjećaj kao da učestvujem u neobičnoj muzičkoj molitvi. Dečja graja ne smeta melodiji, naprotiv, nekako se harmonično uklapaju. U pauzi svirke, gitarista mazi kucu, hrani je, pa opet svira. I tako satima. Na kraju svirke prilazim i upoznajem se sa Sašom i Ringom. Odmah su me podsjetili na Don Kihota i njegovog vernog pratioca Sanču Pansa. Ja se zovem Aleksandar Balić, sviram gitaru, kontrabas. Muzikom se bavim od svoje 15. 16. godine. Svirao sam sa raznim bendovima iz Beograda, blues bendovima, pop rock, džez i tako. 90. godina sam imao bend koji se zvao Rock Terapija. Svirali smo po klubovima po Beogradu, po Srbiji. Bili smo klinci, bili smo tinejdžeri, ono što se kaže, i bilo nam je samo da sviramo. Uopšte nam nije bilo važno gde, ni kako. Na ulici sam počeo da sviramo u vreme korone, pošto situacija je bila takva da muzičari nisu imali posla, znači svako ko se bavio muzikom nije imao posla i morao je da se snalazi, što se kaže. Pa to je neka mešavina bluza, džeza, roka, ima i pop, ima malo i sambe, rumbe. Deca su najbolji slušalci i oni najbolje ocene da li je to dobro ili nije. Jednostavno dođu i pitaju zbog čega ja to sviram, kako to sviram. Onda im ja pokazujem kako to funkcioniše, kako radi gitara, kako se svira. Deca sjajno reaguju i postavljaju sjajna pitanja na koje naravno nikad nemamo odgovor. Saša priča tiho i nenametljivo, a u glasu se čuje život pun događaja. To je Ringo,
inače star je 7 godina. Imao je mjesec dana kada sam ga uzeo i od tada smo nerazdvojeni. Uvek ide sa mnom na svirke i uvek je pored mene dok sviram. On je moj najverniji slušalac. Mnogo lep pas, dobar, poslušan, pravi dobrica. Saša na dubok i dirljiv način priča o njegovom ringu. Pomislih kako u današnjem svetu postoji neko ko te sigurno neće izneveriti, a taj neko ima 4 noge i rep. Dešavalo se to da kad je bila teška situacija, pošto nismo imali stan, ja i Ringo smo spavali u kolima i borili se za bolje. Mislim, bilo je teških trenutaka, bilo je lepih. Lepa je ta sloboda što čovjek je slobodan i može da radi šta hoće, a loše je ono kada ti ne ponestane novaca, onda moraš da spavaš u kolima zato što nemaš da platiš stan. Ali Ringo me prati i on je super jedan i veran je baš. Raspoloženje se menja, ima perioda kad sam radostan, kad sam i tužan. Čovjek prenese to što osjeća, on to prenese preko instrumenta na publiku. Ja iskreno mislim da je muzika sjajan lek kad su ljudi u nekom problemu, kad su tužni, kad su, pa čak i kad su radosni. Ljudi gledaju, u današnje vreme gledaju status, gledaju za koliko para raspolažeš, koliko zarađuješ. Mislim, to im je bitno. Meni muzika uopšte nije bitna kao neka dobit, to meni nije neko merilo uopšte nekog uspeha. Pravo merilo je ulica. Kad izađeš na ulicu i kad dobiješ aplauz i kad ljudi đuskaju, igraju i deca skaču, znači da je to prava stvar. Kad slušaš muziku u nekoj, ne znam, na koncertu sediš u fotelji i slušaš, to je totalno drugačije od ovoga kad si ti bukvalno ja sviram i ispred mene su ljudi, znači nema, i oni tačno to što ja osjećam, to se prenosi na njih. Iako Saša svira sam, nekako se čini da je ipak u pitanju duo i da Ringo svojom tišinom podjednako doprinosi muzici. Kroz druženje sa Svetlanom, Katarinom i Sašom, shvatio sam da najneposredniji odnos između muzičara i slušalaca nastaje upravo na ulici. Ulični svirači su najšareniji deo svakog grada. Odmor od gužve i buke, podsjetnik da je muzika možda i najlepši deo naših života.